Ako si ukorio brata ili ga osudio ili uvredio, izgubio si svoj mir. Ako si se pogordio nad bratom, izgubio si blagodat. Ako je bludna misao naišla i nisi je odbacio, duša ti je izgubila ljubav Božju i smelost u molitvi. Ako voliš vlast ili novac, nikad nećeš poznati ljubav Božju. Ako si izvršio svoju volju, pobeđen si neprijateljem i uninije će ti doći u dušu. Ako si brata svog omrzao, otpao si od Boga. Ako bratu učiniš dobro, obrešćeš mir savesti. Ako se odrekneš svoje volje, oteraćeš neprijatelje i zadobit ćeš mir duše. Ako bratu opraštaš uvrede i voliš neprijatelje, dobit ćeš oproštaj grehova i Gospod će ti dati da poznaš ljubav Duha Svetog. Kada se budeš sasvim smirio, naći ćeš savršeni mir u Bogu.